Stefan Radović. Zgibovi su bili teški, 30 kila, teško mi ide protivniku idu mnogo bolje zgibovi. Tu me je dobio, posle je teško se poraviti od toga, plus na početku seta se radile čučnjevi, što posle, ako dobije tu prednost, teško ga je stići i to. A genetski, pul sam dosta poboljšao u posljednji par godina, ali generalno mi ide teže pul, tako da. Pa išao sam kako uradim, ako pobedim još bolje, ali protivnik bio jak, tako da izgubio sam i to je to. Pa naravno vežbao bi pull, vežbao bi zgib, pa bi bilo drugačije. Pa i svakog neuspeha i poraza se nauči nešto novo, ja sam naučio tako da ćemo vidjeti sljedeći takmičenje da će biti bolje, da će popraviti to što mi išlo lošije. Pa takmičenje je lepo odrađeno, sve je lepo organizovano i ovi intervjuevi i sve. Samo takmičenje, sami betlovi, sve lepo odrađene, tako da na velikom nivou, tako da to. Pa generalno je sve dobro, nema otprilike neke zamerke, sve lepo odrađeno i to je to. Paštan je mnogo jak, bio i favorit, čak izgubio Dašketa, bilo je jako tesno, za sad ovaj betl ćemo videti. Sad se rade prvi zgibove kad imam najviše snage, ako uradim dobro, bit će tesno. Budite istrajni u svemu, nemojte odustati i to je to. Pa mogu ti reći da sam malo razočaran, sad ne znam da li samim sobom, mislio sam da će biti, da će presuditi u moju korist. Mislio sam da sam jači, znači postoja pritisak svakako, naške tu je bilo da dokaže da je, mislim da opravda svoje očekivanja da je najjači, a na meni je bilo da pokažem da nije tako. Sebe preispitujem da li sam možda mogao jače, da li sam mogao bolje. Eto, jedino to. Ne znam da li bi drugačije nešto, ja sam krenuo isto pun gas, to sam ja, to ja radim sve uvek maksimalno, ali možda eto, bih obratio pažnju na te tajminge. Ne mogu da kažem da sam oštećen, ne mislim da sam oštećen, nego jednostavno to su deliće sekunde koje odlučuju ko je pobednik kada su dva takmičara podjednaka. Možda bi samo sljedeći put obratio pažnju da to bude baš onako striktno. I što se tiče mene, što se tiče njega. Da li smo najspremniji, to će drugi da kažu. Set je bio mnogo težak. Međutim, kad imaš pored sebe nekog ko gura maksimalno, onda ti moraš daš isto 200% sebe, pa je to tako ispalo, da je taj set totalno toliko nešto lagan. Smo mi bukvalno pretrčali kroz njega, umorili smo se obojica, raspali smo se, ali nije ni malo lako, eto, kogod hoće, može se usudi, može da ga proba. Moraš biti čovjek pre svega, znači da čestitaš protivniku, to je to, moraš sportski da podneseš poraz, izvučeš iz toga nešto najbolje za sljedeći put, nastaviš da treniraš, da vredno radiš, jednog momenta će to morati da se isplati. Ne treba da odustaneš, da kloneš duhom, jednostavno pružiš ruku, budeš čovjek, nastaviš vredno da radiš i kad tad onaj odgovara će to da nagradi. Ekstra, stvarno, prvi put u Srbiji da se organizuje ovako nešto, svaki naredni put bit će sve bolje i bolje. Vidim da je velika gledanost, ljudi gledaju, bodre, komentarišu. Ima negativnih i pozitivnih komentara, ali komentar kako god daje, ili negativ ili pozitivno je dobar. Tako da vidim da raste popularnost, da će ovo baš da gura dobru priču, ja sam zadovoljan. Hvala Kinezu i Ašketu što su napravili ovakvu priču, što gura ovaj sport na neki veći nivo i prijavit ću se naravno i sljedeći put da dam svoj maksimum, da ljudi vide kako to funkcioniše. Mlad, ne odustaje, to ono što mi rekli baš svaki dan ga vidim nosi tu majicu Never Give Up, bukvalno što ga upisuje, dve borbe je pobedio bukvalno u zadnjoj vežbi, te noge, to ono što ga izvlači i glava.
ja kažem, kada mišić ne može više da guram, da gura glava. Tako da mislim da je dobar takmičar, da će dati svoj maksimum, isto kao ja, bit će zanimljiva borba, pa bolje neka pobedi. Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli na finalni dan VTTB Kali Battle Kupa. Danas nas čekaju borba za treće mesto i borba za prvo mesto. Pre svega da predstavimo takmičare koji se bore za treće mesto. Naš prvi takmičar je Stefan Radović, zvani Ahil. Naš najmlađi takmičar. On je naš najmlađi takmičar i sigurno najveće iznenađenje do sada, ali od sada će se sigurno od njega mnogo očekivati. Da je ovo finale pre finala, pokazat će vam izgled našeg drugog takmičara. U pitanju je Milan Pašćan. Da i ovu borbu za treće mjesto možemo da smatramo finalem. Naš bolje plasirani takmičar iz kvalifikacija će da bira sudiju. Biraš glavu ili pismo? To je glava. Kog će sudiju? To je to, ništa, ti si dodijen. Šesnaest gibova sa 30 kilograma, 25 propadanja sa 40 kilograma, 25 sekundi u L-situ, 30 čučnjeva sa 60 kilograma, dve dužine sa 2.30 dvojke kettlebella farmer's walk, 20 neutralnih gibova i za kraj 10 marinaca burpija. Spremni? Dakle, ovo jeste borba za treće mjesto, ali ovo jedno je final. Momci su sigurno zaslužili, dovoljno puta su se borili i dovoljno su se trudili. Pošto smo spremni, krećemo za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Idemo bre! Borbe, tako je izgubio u polufinalu, sigurno zaslužuje da bude finalist. Yeah.
oko pre ovoga, puca mu razum. Vidimo iskustvo u ovom takmičenju. Tačno se vidi da je evaluirao, da ide malo sporije, da se dozira. Odličan. Thank you.
duela je Milan Pašćan, u svakom slučaju mnogo mu je bolje leglo sve ovo, ali Stefan je sigurno moralni pobednik ovog takmičenja. Šta je on izvukao iz sebe u ovih par duela, to je neverovatno. Svaka čast, momci, bravo! Uzmi cash out. Uzmi dobitak u svakom trenutku. Betole.com. Kao što smo rekli, pobednik ovog duela je Milan Pašćan. Stefan Radović, četvrto mesto je osvojio, ali kao što smo rekli, dečko je moralni pobednik, najmlađi takmičar ovde, nije bio među favoritima, ali sledeće godine jeste još jednom Burazer, svaki ti čas, jesi očekivao da ćeš dogurati opet daleko? Nisi, realno da, ali si se borio kao lav, znao si da hoćeš. Sećamo se borbi gde je jednostavno izgledalo kao da će da izgubi, nisi se predao i svaka čast što je ovako bilo u finalu. Šta ti je bilo najteže, šta si provalio na svemu ovome da treba da unaprediš? Zgip, definitivno zgip. Pašćan je jači, kompletnije jači, ali posebno zgip, posebno prošlo, posebno zgip falio. Sad je možda bio malo bolje da puno vežbali dalje. Šta ćeš promeniti u svom treningu do sada, osim što ćeš raditi više učenja, verovatno? Za sad ovako ništa. Možda malo više za takmičenje, teživost, pored zgiba i to. Jesi zadovoljan ovim takmičenjem? Jesi, da. Bilo lepo, ti bilo lepo u prvom timu odmah, sve to. Mnogo ti hvala, Burazeru, očekujemo te opet i bit ćeš sigurno favorit sledeći put. Budi dobro. Hvala ti. Momčina, prava momčina. Osvajač trećeg mesta je Milan Pašćan. Znate kako ono kažu, najviše se raduju prvi i treći zato što oni na kraju pobede, jel tako Burazer? Svaka ti čast na borbi, bio si sjajan, sigurno je bio jedan od favorita po izgledu, po performansu, po svemu, nije bilo sreće i jednostavno sada je treći, ali sigurni smo da si favorit sledeće takmičenje i da će sve biti dobro. Šta ti je bilo najizazovnije u svemu ovom? Pa najizazovnije mi je bilo da dođem da pobedim najjače. Znači, sebi sam zacrtao, idem da pobedim najjače. Jednostavno nisam uspeo to da otvorim ovaj put, ali sledeći put tako se pripazi. Nešto je do sreće, nešto je do truda i rade i tako dalje. Jesi provalio, šta ti treba da promeniš, šta treba da popraviš, na čemu treba da radiš za sledeći put da budeš kompletan? Pa svakako da ubacim malo težine u trening, što se slučajno radim body weight, da probam malo eksplozivnije sa nekim dodatnim težinama, to je jedino što mi fali. Eventualno možda neki kardio. Malo mi kuće za ostalo, ali bit će mi. Ima smisla, ima smisla. Kako ti se čini organizacija svega ovoga? Ovo ima potencijal, brate. Naravno da ima, s obzirom da je prvi put napravljeno, ima propusta kao i sve što se radi prvi put, ali ima ogroman potencijal da raste i sviđa mi se kompletno ovo priče. Tako je, dobro, to su propusti, u suštini izazovi, lekcije i ono, svi negde učimo na tome. Jel ti bilo lepo u prvom timu, jel ti uopšte dobra atmosfera? Ekstremno, ima više kuće. To, hvala ti mnogo. Hvala ti mnogo, brate, veliki si lav, šta da ti kažem, drugo, pobednik trećeg mesta, ovo je dakle isto kao finale, nema tu sad ko je prvi, ko je treći, ovakvi sportovi, fizičke spreme, svi su pobednici, jednostavno je tako, hvala ti Milane još jednom i to je to, pratimo finale, naravno, brate, prave momčine, to je to, brate. Osim YouTube kanala, naš napredak kao i dodatne savete možete pronaći na istoimenoj Facebook stranici, kao i na našim Instagram profilima. Do sljedećeg klipa želimo vam uspješne treninge.